Idemo do Novog Sada. Ognjen nas čeka ovoga jutra. Ognjen je vredan u 7 sat, ima čak i sagovornike. Ognjene, dobro jutro, dobar dan. Boga mi vidim džemper, što znači stigao je onaj talas. Evo, jutro smo pričali o vremenu. Ovaj Savet Evrope nas potpuno zbunio i ne stižemo da razmišljamo o činjenici da je napolju 5 stepeni u Beogradu i da kiša pada. Juče i preključe smo pričali o onih rekordnih 32 u aprilu. Vidim, stigla zima i u Novi Sad. Dobro jutro, Katarina, tebi i svim našim gledalcima. Tako je, mi smo odlučili da danas posetimo jedan sportski klub, o kome ću reći nešto malo kasnije, a da, kao što si rekla, napolju je u Novom Sadu izmereno čak 4 stepena i pada zaista jaka kiša. Evo, ja sam, na primer, jutros morao da izvadim svoju zimsku jaknu i da krenem na posao, tako da savjetujem to i svim gledalcima koji su se probudili rano ovog jutra. Kao što sam rekao, mi se trenutno nalazimo u CrossFit klubu, jedinom licenciranom CrossFit klubu u Srbiji, tačnije CrossFit klub Novi Sad, i sa nama je ovog jutra trener Bogdan Živanović. Dobro jutro, Bogdane. Dobro jutro. Evo, ono što sam zaboravio da kažem jeste da CrossFit klub Novi Sad ove godine obeležava i desetogodišnicu, i hajde nekako za početak da objasnimo našim gledalcima šta je to zapravo CrossFit. CrossFit čini, jeste u principu visoko intenzivan trening koji je pokupio modalitete iz ostalih sportskih aktivnosti kao što su gimnastika, olimpijsko dizanje tegova, atletika, sa ciljem da oponaša neke vaše dnevne aktivnosti kako bi vam olakšao život u principu, da vam bude mnogo lakše da funkcionišete. Žao mi što naši gledalci nisu imali ranije priliku da vide, ali ovdje je bila i grupa koja je startovala i trening u 6 ujutru, tako da termina ima i nekako koliko trening zapravo traje? Trening traje sat vremena, imamo 14 termina u toku dana, tako da možete se organizovati kako god, naspram vašeg posla, ostalih aktivnosti, mi smo tu, vaše samo da rezervišete trening i da dođete. Da, evo nekako leto stiže, da li ima tih ljudi koji su tek sad krenuli da treniraju ili ipak su ljudi redovni na treninzima? Pa ima i ljudi koji su redovni, a ima i ljudi koji misle da će nešto napraviti za 3 mjeseca pred leto. Evo nekako još da objasnimo gledalcima, rekao si šta je u stvari CrossFit, zašto je on specifičan i zašto je značajan za treniranje? Specifičan je zato što kod nas nikad nećete raditi isti trening. Uvek imate neki novi izazov, neku novu vežbu da naučite i nikad vam neće postati dosadno. Uvek postoji nešto novo. Nešto novo naučiti, nešto novo saznati, i stalno vas teramo da izađete iz te neke zone komfora. I zašto je ta zona, eto je na primjer još jedno pitanje, zašto je izlazak iz te zone komfora bitan? Pa bitan je da nekako vidite i u životu da možete da pregurate preko nekih drugih prepreka na neki možda drugačiji način, i da samo treba da istrajete i da se borite. Hvala ti puno, Bogdane, što si izdvojio vreme za jutarnji program. Hvala vama. Eto, dragi gledalci, čuli ste šta je zapravo CrossFit, i eto, ukoliko niste još krenuli da trenirate i da tako kažem, napravite svoje letnje telo, možda se baš odlučite za ovaj vid sporta i posetite ovaj klub. Toliko za sada iz Novog Sada. Studio. Ognjene, hvala ti najlepše.